Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Poštovani gledaoci, dobroveče. Gledate emisiju Agape. Naš večerašnji gost je otac Miloš Vesin. Oče, pomaže Bog, dobrodošli i Hristos Vaskrese. Vaistinu Voskrese, Bog vam pomogao. Pre neki dan održali ste na Kolarcu već tradicionalno predavanje, tako, svakog maja vi održite... I novembra održite predavanje na Kolarcu. Teme su uvek aktuelne, zanimljive. Ovog puta sam naslov je ovako pomalo i intrigantan i zanimljiv. On glasi: da li se više trudimo oko lajkovanja ili spasenja? Dakle, zaista, ako postoji neki aktuelniji problem, ja nisam čuo, vezano je za svu našu uključenost na društvene mreže. Da li uopšte imamo svest koliko mi raspolažemo našim vremenom, našom slobodnom voljom i kako to uopšte utiče na kvalitet našeg života? Dakle, slušajući vaše predavanje, shvatili smo da je priča veoma slojevita. Zašto je vas dirnula upravo ta priča? Nije mogla da me ne dirne, jer se sa tim susrećem svakoga dana. Ljudi kojima sam poslat i među kojima pastirstvujem su deo ovoga sveta i koliko god mi, savremeni pastiri, pokušavali da ti ljudi ne budu i od sveta, jer Hristos je bio veoma jasan i nedvosmislen kada je rekao: vi ste u svetu, ali niste od sveta. Činjenica je da je danas naše okruženje takvo da smo prosto primorani da budemo deo mnogih mreža, pa samim tim i društvenih mreža. Sama reč mreža nas već upućuje na jednu opasnost, i to je prva opasnost, jer mreža je tu da bi se neko u nju ulovio. Koliko dozvoljavamo da budemo ulovljeni i koliko smo uopšte ulovljeni, to je sada pitanje na koje svako treba lično da odgovori. Ali, kao što rekoh na početku, ne može da me ne dodirne taj problem, koji zaista jeste problem, jer je on deo svakodnevice manje ili više svakoga od nas. Iako lično nisam na društvenim mrežama, naravno, moram da se koristim internetom, ali nekako uvek uz neko samoopravdanje da je za mene kompjuter još uvek produžena pisaća mašina. To jest, pokušavam, koliko u tome uspevam, ne znam, čini mi se da uspevam, ali pokušavam da sam što dalji od kompjutera. Namerno još uvek nemam laptop, s obzirom da dosta često putujem, jer bih onda izgubio i ovo malo slobode što imam. Tako da vreme putovanja, pogotovo letovi između Amerike i Evrope i nazad, su vreme koje je zaista moje. Vi ste pomenuli vreme. I mi zapravo živimo u jednoj velikoj iluziji, smatrajući da smo mi ti koji imamo vreme. Posmatrajući život oko nas, zaista sve više dolazim do uverenja da je vreme to koje ima nas. Jer kada čovek danas kaže nemam vremena ili imam vremena, on zapravo širi jednu zabludu oko sebe. Jer najčešće izgovarana rečenica danas na svim prostorima sveta jeste: nemam vremena. Šta je vreme da bismo ga imali? Vreme je pre svega Božija kategorija. Bog nas je stvorio u prostoru i vremenu, e da bismo to vreme iskoristili da bismo činili dobre izbore, da bismo širili ljubav, razumevanje, mir i da bismo se time spasavali. Da, kako beše ono Ava Justin Popović rekao, da je vreme isečak večnosti i da je čoveku dato vreme upravo da ga provede osvećujući ga. Potpuno tako, jer inače vreme gubi svoj smisao, a Hristos je taj koji daje smisao vremenu. Vi se bavite, barem u ovom predavanju, naročito tim fenomenom koji je vezan za Facebook, možda i za neke društvene mreže, a to je lajkovanje, tako zvano.
Šta znači upravo ta potreba za lajkovanjem, da mi druge lajkujemo, da drugi lajkuju nas? Koliko god da ne volim taj izraz, kao i mnoge druge izraze koji su se neosetno uvukli u naš prelepi srpski jezik, ja sam namerno stavio tu reč u naslov svoga predavanja na Kolarcu pre par dana, i to čak bez navodnika. Lajkovanje kao jedan tehnički termin koji svi koristimo, manje ili više, zapravo jeste jedan, koliko svesni, možda još više podsvesni, izraz one težnje da nas ljudi vole, da nas prihvataju. I u samoj toj težnji nema apsolutno ničega lošeg. Međutim, početak lošeg se dešava onda kada ta prirodna, normalna, spontana težnja u nama postaje nešto što se već graniči sa onim patološkim stanjem, da čovek biva obuzet tom zaista prosto nezajažljivom potrebom za priznavanjem od strane drugih ljudi, za prihvatanjem, za voljenjem, što opet otkriva jednu tešku, ali zaista prisutnu istinu o tome koliko je savremeni čovek sve više i više žedan i gladan prave ljubavi. U tome jeste paradoks, jer čovek ne prihvata onu ljubav koja mu se nesebično i bezuslovno nudi, a to je ljubav Božija. Ljubav Božija koja nas iz nebića priziva u biće. Znači, samo naše postojanje jeste dokaz te Božije ljubavi. I mi uporno tragamo i trčimo za nekim drugim, pod znacima navodima, ljubavi, odbijajući onu jedinu realnu ljubav koja je zapravo svakodnevno tu kraj nas. Jer svako jutro kada otvorimo oči i kada vidimo novi dan, pa to je najbolji i najdelotvorniji način kako nam Bog stavlja do znanja da nas i tekako ne samo lajkuje, nego da nas zaista voli. Da, međutim, vi ste citirali svetog starca Porfirija, koji je lepo rekao: nemojte insistirati na tome, niti je toliko važno koliko nas drugi vole, već koliko mi volimo drugi. Da, on je naravno u svom vremenu, a to nije bilo tako davno, bio svestan toga koliko su ljudi obuzeti tom brigom koliko ih drugi vole. Pa je svojoj duhovnoj deci i ostalima koji su dolazili kod njega na duhovne razgovore, na ispovesna savjetovanja, govorio: nemojte se brinuti time koliko vas drugi ljudi vole, nego se brinite da vi volite druge. I onda sam se nadovezao na isto jednog savremenog, nedavno savremenog pravoslavnog duhovnika, starca Sergija Ševića, koji je bio veoma aktivan u drugoj polovini 20. veka u Parizu prvenstveno, i koji je rekao da naš duhovni život i naše spasenje zavisi pre svega od ljubavi prema bližnjem. A kako je vaše mišljenje? Kako ide to u pogledu ljubavi? Da li je to kao u principu spojenih sudova, da koliko daš, toliko i primiš? Ima li tu uopšte neke proporcije? Da li je moguće da mi dajemo ljubav, a da je ne primamo? Pazite, tu ne bi trebalo da bude proporcije. Jedina proporcija se meri u odnosu između nas i Boga, jer od toga zavisi i naš odnos prema bližnjem. I znate, po onoj divnoj izreci, ljubav nikada ne može da nestane, kao i plamen sveće. Što više sveća upalite od jedne sveće, taj plamen postaje sve veći. Tako i ljubav kada se deli, kada se širi, ona se zapravo umnožava. Međutim, čovek sputan kategorijom egoizma, sebičnosti, to je jedna nova kategorija koju dodajemo kategorijama vremena i prostora i ostalim kategorijama koje nas ograničavaju. Dakle, sputan sebičnošću, čovek se plaši da će ljubavi biti sve manje i manje. Ne, ljubavi će biti sve više i više što je više budemo delili. A nemojmo zaboraviti nikada da je Sveti Jovan Lestvičnik, iguman Sinajski, ljubav stavio kao poslednji sadržaj stepenika koji je na kraju. Dakle, do ljubavi treba doći. Mnogo toga se danas proglašava za ljubav, što ljubav zapravo nije. Ljubav nije samo osjećanje. Ljubav je zapravo u najmanjem delu sebe osjećanje. Ljubav je osjećaj za razumevanje. Ljubav je spremnost za praštanje. Ljubav je dragovoljnost za žrtvu. Ljubav je da se bude tu za onog drugog. Ljubav je da se da ono
što nam se čini da najviše imamo, odnosno čega najviše nemamo, da se pokloni vreme. To je iskazivanje ljubavi. A ljubav kao osjećanje, ljubav kao erotika, jer mnogi identifikuju ljubav danas isključivo samo sa erotikom i sličnim tome stanjima, to je samo jedan deo ljubavi, naravno veoma važan deo, ali samo jedan deo. Prema tome ne treba stavljati akcenat isključivo samo na to. Da, ali ima mnogo pametnih ljudi, čini mi se, koji izdvajaju jednu rečenicu kao najveći mogući duhovni životni ideal. Ja mislim da mnogi ljudi će se poistovetiti sa time da je životni smisao upravo voleti i biti voljen. Koliko je to moguće kroz društvene mreže sprovesti? Ljudima se čini da je moguće. Međutim, već sam broj učesnika, slobodno ću reći, u našem životu, na takozvanim društvenim mrežama, već postavlja pod veliki znak pitanja samo to prijateljstvo. Da li je moguće da čovek ima 865 prijatelja? Nemoguće. Čovjek može da ima jednog, dvojicu ili trojicu prijatelja, ili troje prijatelja. Mogu da mu budu dobri drugovi, nekolicina njih, drugari, sve ostalo su poznanici, saradnici, ljude koje viđamo iz komšiluka, ljudi sa kojima radimo i tako dalje. Čini mi se da se ta reč prijateljstvo i suviše relativizovala na društvenim mrežama. I nikada ne zaboravljam onu sjajnu izreku, već je postala prosto izreka našeg umnog novinara Milana Mišića, koji je u svojoj zaista izuzetnoj knjizi pod veoma čudnim nazivom Hamletov mobilnik, knjiga se inače istovremeno pojavila pre par godina u Los Angelesu i u Beogradu, rekao sledeće. Naši takozvani prijatelji na takozvanim društvenim mrežama su zapravo najveći neprijatelji naših pravih prijatelja. Što je istina, jer ti takozvani prijatelji nam oduzimaju vreme koje bismo inače proveli sa pravim prijateljima ili proveli vreme sa samima sobom. Ako bi se analizirale poruke koje se razmenjuju na društvenim mrežama, uglavnom je to glorifikacija drugog, delenje raznoraznih komplimenata od lepote, pameti pa nadalje. Koliko tu zapravo ima iskrenosti u svemu tome? Ima jako malo iskrenosti i sve je to posledica one čuvene filosofije koja se nekako uselila u naše živote krajem 60. godina po onoj američkoj izreci I am okay, you are okay, everyone is okay, i onda na kraju krajeva više niko nije okay. Jer nemoguće je postojanje takvih i tolikih kvaliteta. Znači, jednostavno gube se merila. Ako sve može da prođe, onda sve dolazi pod jedan veliki znak pitanja. Vi ste postavili jedno pitanje na Kolarcu. Da li bi Isus Hristos bio na fejsu? Sumnjam. Sumnjam, i to na osnovu onoga što čusmo u prošlu nedelju u Svetom Evanđelju, u nedelju o raslabljenom, kada je Hristos, iscelivši čoveka koji je 38 godina ležao oduzet, paralizovan, i kada su ga posle pitali ljudi, Judeji, kako je to bilo moguće, ko je to učinio, kako je učinio, čovek nije znao da odgovori, jer se Isus u međuvremenu, kako to lepo piše Sveti Jovan Bogoslov, koji je opisao taj čudesni događaj, jer se Hristos jednostavno izmakao. Zašto? Zato što Hristos nikada ne traži senzaciju. On i u ono vreme kada je on hodio ovom zemljom i čuda činio i propovedao, a ni danas, nikada nije tražio veru u čudo, ali jeste zahtevao i onda i danas čudo od vere. I čini mi se da je upravo to ono što nam nedostaje. Čudo od vere. Jer naravno, mnogi će pohrliti da krenu za ovim ili onim čudom, jer savremeni čovek jeste čovek koga senzacionalizam privlači. I većina sadržaja na društvenim mrežama zapravo su deo tih malih ili velikih senzacija koje sami izazivamo, ne bili smo skrenuli pažnju na sebe. A opet sve to ukazuje na onu iskonsku glad za pravom ljubavlju, ali čovek se uporno okreće pogrešnim sadržajima, čini mi se.
Da, kao da smo neprimetno ulovljeni u tu mrežu, da želimo da nas lajkuju i da mi druge lajkujemo, ali pomenuli ste još jedno veoma važno pitanje, vezano je za naše uzrastanje. Govorili ste o obrazu i podobiju. To je zapravo ono što i doktor Jerotić govori u svojim predavanjima, da je čovek dat i zadat. Kako se ostvaruje taj čin, taj proces našeg razvitka? Dobru ste reč upotrebili, razvitak, i to jeste zapravo usavršavanje koje je postupno. Dakle, obraz, slika, lik Božji je dat. I šta god mi činili da taj obraz sklonimo u stranu, mi možemo da ga zatamnimo, možemo da ga utišamo za jedno vreme, ali ne možemo da ga uništimo. Međutim, podobije, to jest mogućnost za usavršavanje, je ono što nam je zadato. I to je taj životni zadatak koji u svakom životnom dobu ima svoje mesto, ima svoje vreme, ima svoju ulogu. Jer čovek nikada ne bi trebalo da prestane sa svojim usavršavanjem. I mladost, i zrelost, i srednje doba, ali i starije životno doba, imaju svoje neslućene mogućnosti ka usavršavanju. Pogotovo za čoveka hrišćanina. Jer hrišćanin nikada ne može da kaže, e, ja sam sada oformljeni hrišćanin, ili kako bi to naš dragi profesor Jerotić rekao, ja sam zreo čovek. Ne. Zrelost je ono ka čemu idemo, a ne ono što smo već zadobili, jer svaki onaj koji za sebe tvrdi da je zreo, već dokazuje koliko nije zreo. Da. A mora li, baš po definiciji, da sve bude loše na društvenim mrežama? Može li se te društvene mreže koristiti i za dobro? Kako da ne? Pa što, ništa samo po sebi nije ni dobro ni loše. Zavisi od toga kako koristimo, kakvo nastrojenje srca imamo prilikom boravka na društvenim mrežama. Kako da ne? Postoje mnogi pravoslavni duhovnici širom sveta koji su i te kako aktivni na društvenim mrežama, i mogućnost je da se reč Božija širi putem društvenih mreža. Međutim, odgovorite vi sad meni na jedno pitanje. Da li količina, uslovno rečeno, prisustva vere i duhovnih sadržaja na duhovnim mrežama i uopšte u medijima danas odgovara pravom stanju sazrevanja i uzrastanja vere u našem narodu? Ja baš ne bih smeo da tvrdim da je to tako. Prema tome, sve dotle dok čovek, po rečima Svetoga pisma, ne uđe u klijet svoju, kako reče Gospod, dakle, dok se ne nađe sam oči u oči duhovnog vida sa Spasiteljem i pre svega sam sa sobom, tu nema duhovnosti. Čovek može da nešto sazna preko društvenih mreža, ali molitva još uvek ostaje stvar čovekove duše i onog ličnog odnosa sa Bogom. Da, vi lepo primećujete da čak i govor i reč polako se i to istiskuje iz društvenih mreža, i da nekako Instagram dobija bitku gde je samo slika, je li tako? Apsolutno. I to je sada veoma interesantno zapažanje. Znači, pre svega, nije nikakvo zapažanje, to su činjenice da je Instagram broj jedan, pa onda posle toga idu Facebook, Twitter i ostalo. Inače, postoji jedna veoma dopadljiva i istinita, ali i bolna izreka iz već pomenute knjige Hamletov mobilni, Milana Mišića, jednog američkog profesora, koji kaže Facebook i Twitter su ništa drugo nego zapravo naš poraz pred banalnošću i pobeda banalnosti. E sada, činjenica da je Instagram broj jedan upravo zbog toga što su tu samo dominantne slike, bez korišćenja reči, je veoma, veoma interesantan podatak. Zašto? Zato što nas podsvesno vraća istini da je slika, lik, ali lik Božji, ono što je najbitnije. Jer i pravi molitvenici ne koriste reči, zato što je molitva postala deo njihovog života, disanje njihovog srca. Međutim, takvih molitvenika je danas, nažalost, sve manje i manje. I ovo odsustvo reči u Instagramu
ili sve kraće korišćenje reči, sve veće skraćivanje reči i odsustvo bilo kakvog pravopisa, bilo kakvih pravila u porukama, zapravo jeste skrnavljenje ne samo jezika, nego i skrnavljenje reči. Ali primetno je koliko, sad, da li to možemo nazvati kulturom, ali možda jeste neka vrsta podkulture, ta potreba za selfijima, za stalnim slikanjem sobstvenog lika ili nije važno da ste u nekom društvu i da to podelite sa drugima gde očekujete opet neki kompliment, neku hvalu. To su mala vrata, širom otvorena, na koju danas u ovaj svet ulazi savremeno idolopoklonstvo. Jer, kako je to mudro rekao blaženopočivši mitropolit Antonije Blum, dugogodišnji ruski vladika u Londonu i čuveni lekar, kada bi danas apostol Pavle došao u ovaj svet i kada bi u svakom velikom gradu pokušao da pronađe spomenik nepoznatom Bogu, kao što je to nekada učinio na Areopagu, on bi danas rekao, ja znam kome je ovaj spomenik posvećen, ovaj kip. On je posvećen savremenom čoveku, zato što svaki savremeni čovek od sebe zapravo gradi jedno božanstvo. I selfiji su izraz te težnje, što samo dokazuje koliko je čovek žedan Boga. Ali umesto da se napoji Bogom istinitim, Bogom ljubavi, Bogom pravde, Bogom lepote, lepote koja će spasti svet, po rečima Dostojevskog, čovek zapravo sebe pretvara u Boga, čovek postaje merilo svih stvari, merilo svih vrednosti i onda naravno da to malo božanstvo, da tog bogića i u drugima podhranjujemo, što opet sada ukazuje da ljudi mogu da se podele na dve vrste. Ili će koristiti društvene mreže da bi to zaista postao izvor informacija, ali korisnih informacija, o tome šta ćemo sa tim informacijama malo kasnije, ili će pristati da budu, izbor je veoma sužen, ili će pristati da budu egzibicionisti koji vole da se produciraju, ili će pristati na ulogu voajera. Treće uloge nema. Znači, pronađite se, ili ste egzibicionista, ili ste voajer. Da, kao da smo i tu neprimetno upali u tu zamku, a to se podrazumeva kao da je normalno. Jel' tako? Da učestvujemo u tuđim životima i da sebe prikazujemo. Pazite, pre nekoliko godina, dok nije bilo društvenih mreža, da li biste baš svakome, na primer, slike sa letovanja dali da pogleda? Ili nije, ipak... Ja tako? Pazite, nije čudo da su se slike čuvale u albumima. Da. I nisu se svakom ni pokazivale, pa nego je to bio deo porodičnog deljenja. Da. To je bila obnova porodične radosti, podsjećanje na lepe trenutke i na zajedničke momente sa letovanja, sa raznih proslava i tako dalje i tako dalje. Međutim, danas je nekako sve postalo javno i samim tim polako počinje da gubi vrednost. Jer zašto bih ja ono što je isključivo vredno samo za mene, a što nije neminovno neka poruka koja se tiče spoljnjeg sveta, zašto bih ja to delio sa svetom? Ali kad ste pomenuli apostola Pavla, evo još jedno pitanje. Kako je vaše mišljenje, evo da je on savremenik naš, da li bi i dalje pisao poslanice ili bi koristio društvene mreže ili uopšte internet? U propagiranju možda bi imao nekog od svojih pomoćnika koji bi bili na društvenim mrežama, ali sumnjam da bi apostol Pavle ostavio pisanu reč. Da, ali govorili ste o tome da ljudi veoma često i rado koriste društvene mreže jer imaju tada privid da su gospodari sopstvenih života i svojih situacija životnih. To jeste najopasnija zamka, koja daje privid nečeg lepog, korisnog, a sve više nas zapravo usisava u tu dubinu. Jer privid je da samo jednim pritiskom, samo jednim klikom mi menjamo, stvaramo ili čak uništavamo čitave svetove i time postajemo gospodari, pod znacima navoda, gospodari situacije, ne primećujući koliko smo zapravo sve više i više robovi. Robovi čiji je imperativ da stalno budu dostupni. Kako to komentarišete da je apsolutni trend da smo svake sekunde, svakog minuta,
svima dostupni istog trenutka? Psihološki je to nemoguće. Nije dobro što se moralne strane tiče. Utiče na kvalitet našeg života, a zapravo najviše pokazuje koliko je savremeni čovek ispunjen prazninom. Ta praznina mora nečim da se popuni. Ako čovek ne ume vreme da provede sam sa sobom, ako ne ume da osmisli svoj odnos sa Bogom, ako ne ume da izgradi pravi odnos sa svojim bližnjem, šta mu preostaje? E da bi pobedio tu tišinu i prazninu, nego da jednostavno sve, bez obzira na kvalitet tih sadržaja, jednostavno podeli sa svetom oko sebe. Pazite, u suštini zapravo iza svega toga stoji jedna dobra, iskrena, poštena, čestita namera, a to je namera deljenja. Međutim, pitanje je šta treba u životu deliti, a šta ne treba deliti. Govorili smo na početku o tome da ljubav treba davati. Svakako, ljubav treba i deliti. Međutim, da li je deljenje svih sadržaja koje danas vidimo na društvenim mrežama neminovno i deljenje ljubavi, to je sad pitanje za sebe. Da. Jedan moj prijatelj, teolog, odavno je doneo odluku da se ne javlja na nepoznate brojeve i da mahom komunicira SMS-om, a opravdanje mu je bilo, pa kaže, čoveče, neko nepoznat potpuno u jednoj sekundi upada u tvoju privatnost. To je kao da ti je ušao u dom i kaže, ej, evo ja sam tu, sad ću ja da malo koristim i tvoje vreme i tebe kao ličnost. Ja pokušavam to isto da činim i ne samo to, nego stalno mi je i, kako ga ja nazivam, srpski telefon koji koristim ovde i onaj koji koristim u Americi, stalno je ugašenog zvuka. I retko kada se direktno javljam, nego primetim posle izvestog vremena ko me je zvao i onda odgovaram na poziva. Inače, isto tako na nepoznate brojeve se uglavnom ne javljam. Ali pazite, ta granica je odavno pređena. Nije kompjuter postavio problem, nije mobilni telefon doneo neku novu problematiku. Ne, to je već učinio televizor. Jer pazite, tu se javlja jedno osnovno pitanje. Koliko smo zapravo licemeri u svojim životima i u životima svoje dece, a mi, jel tako, pokušavamo da budemo dobri roditelji i takako vodimo računa o tome sa kim se naša deca druže. I to je dobro, tako treba da bude. A sa druge strane, širom otvaramo vrata svojih domova i ne samo svojih domova, nego duša svoje dece, puštajući u naše domove i u dečije i u svoje duše koje kakve spodobe koje nam svakodnevno ulaze u naše živote i u naše domove preko ekrana. Da li je to tako? Nažalost, tako je. Ali mnogi koriste i društvene mreže ne bi li upoznali nekoga kojim je sličan po senzibilitetu, gde bi se ostvarila neka potencijalna veza. Ali vi ste na predavanju ipak ispričali jedan negativan primer sa devojkom koja je pristojnog izgleda, koja je obrazovana, ima posao, imućna, ali ima problem da ne može da nađe nekog partnera koji bi odgovarao. Da, to je bio primer koji sada ne bih ponavljao, ali primer koji je tipičan za ovo naše vreme i ne samo za ovo naše podneblje. A to je činjenica da što su ljudi više uključeni u aktivnosti na društvenim mrežama, time manje imaju sposobnost uspostavljanja zdravog, prirodnog, normalnog odnosa i pre svega prilaženja drugim ljudima i uspostavljanja odnosa. Jer po nekim statistikama koje su vođene i na istoku i na zapadu, u svim ličnim odnosima, znači u ličnim susretima čoveka i drugog čoveka, 30 do 40% sadržaja svega je usredsređeno na svaku ličnost ponaosob. Znači, svako o sebi u razgovoru posvećuje otprilike 30 do 40%. I jedna i druga strana. Međutim, kada je reč o društvenim mrežama, taj procenat je između 80 i 85%. Znači, više nego duplo. Zašto? Zato što čovek ima vremena da se, pod znacima navoda, pripremi, da tu svoju sliku ulepša, jer u razgovoru lice mu lice, vi nemate mnogo vremena da razmišljate. Iako još uvek ostaje veoma aktuelna ona naša mudra, stara, narodna, ispeci pa reci. Ali mi nemamo vremena danas
Mi nećemo da imamo vremena, sve hoćemo da budemo po principu fast food. Ne može sve da bude brza hrana i istovremeno da ima kvalitet. U ličnom razgovoru ne učestvuju samo reči, učestvuju pogledi, govor ruku, gestikulacija i tako dalje. Dok sakriven iza busije kompjutera ili svog pametnog, koliko je pametan, to je druga stvar, telefona, ja imam vremena da se pripremim, mene niko ne vidi, dobro, danas ljudi žele i da se vide, ali i tu čovek može da se maskira. Prema tome, sve to zapravo seče krila onoj pravoj spontanosti. I činjenica je da se mnogi mladi ljudi, prvenstveno širom sveta, koliko god da se ponose brojem prijatelja na društvenim mrežama, zapravo sve ređe i ređe usuđuju da stupe u pravi, živi odnos sa drugom, živom osobom, oči u oči. Jer jednostavno ne znaju šta bi i ne znaju šta će. I možda je upravo ta praznina ono čime najviše odjekuju društvene mreže. Da, ali ja bih ipak da nešto kažem o toj anegdoti, zato što je simbolična i nekako je neka vrsta metafore čitavog vremena. Dakle, devojka je iz Srbije upoznala nekog preko društvenih mreža u Americi i otišla tamo čitavih 11 dana, ali tako nije uspela da ga vidi. Da, od 15 dana koliko je provela tamo, prvih 11 dana uopšte nije imala priliku da sretne tog čoveka. I onda kada smo razgovarali, ona mi je rekla, ja sam već došla na pomisao da ta osoba možda i ne postoji ili ima neki kompleks, da li možda nema ruke ili nema noge ili ovo ili ono, da jednostavno plaši, da se plaši susreta sa mnom. Meni je bilo naravno jako žao što se sve to tako dešavalo, jer je reč o jednoj zaista izuzetno kvalitetnoj osobi, jednoj divnoj osobi s kojom sam postao dobar poznanik svih ovih godina i kada se sretnemo, razmenim uvek par reči. I tek onda pretposlednjeg dana njenog boravka u Americi, ona je uspela da vidi tog čoveka, da se uveri da je to zaista neko od krvi i mesa, koji je izgledao onako kako je izgledao i na slikama i tako dalje. Otišli su u jedan divan restoran na večeru, proveli 2,5 sata zajedno, međutim, teme su bile samo dve. On je sve vreme govorio o dve teme. Prva tema je bila njegov posao, druga tema je bila njegova majka. Moje prvo i jedino reagovanje je bilo beži od toga što brže i što dalje. Da, koliko je stvar ozbiljna, govori da sada već postoje klinike koje se bave odvikavanjem od interneta, od društvenih mreža, kao neka vrsta zavisnosti. I vi imate podatke da ta vrsta zavisnosti je gora od bilo koje druge. Apsolutno. Koliko god da postoje uspesi u lečenju bolesti zavisnosti, bez obzira da li je reč o alkoholu, da li je reč o narkomaniji, o pušenju, ono gde su postignuti najmanji ili skoro nikakvi uspesi, to je lečenje zavisnosti od društvenih mreža. I na istoku i na zapadu, jednostavno, ljudi pokušavajući da učine sve što je moguće, primećuju iskreno da su najmanji rezultati postignuti upravo u toj oblasti. Što samo dokazuje koliko je to jedan dubok, sveprožimajući problem ovog našeg vremena. Da, pošto ste vi inače i psihologa, pratite i šta donosi grana medicine koja se zove neurologija. Na predavanju ste govorili šta se sve dešava u mozgu i kako se luče dopamini, takozvani, jel tako, hormoni sreće. Šta se zapravo dešava u našem mozgu kada toliko bivamo opčinjeni da kasnije ne možemo da se odvojimo od interneta? Dolazi pre svega do jednog, pre svega, oftalmološkog fenomena, a to je do širenja zenice. Pazite, ne fiziološki razlozi širenja zenica mogu da budu bolest, može da bude trauma, može da bude stres ili korišćenje narkotika. Međutim, sve što više lajkova čovek prima, on dolazi u stanje da su mu zenice sve šire i šire. I pazite, tada dolazi do jednog fenomena da čovek koji je pod uticajem droge ili pod uticajem takve količine lajkovanja, čak i ako gleda u sunce, zenice se ne skupljaju. To je već jedan određeni problem i
može da se poistoveti sa bolešću. Pomenuste dopamin, taj hormon sreće, kako ga nazivaju. Međutim, po najnovijim istraživanjima, zapravo ljudi dokazuju da to nije samo hormon sreće, prijatnosti, zadovoljstva, nego zapravo hormon koji podstiše u nama tu neutoljivu želju za nečim, potrebu, glad za nečim što će s druge strane izazvati zadovoljstvo. Što opet na jednom podsvesnom nivou ukazuje na tu sveprisutnu glad za pravim sadržajima. Da, ali postoji glad za informacijama, oče Miloše. To je evidentno. Ali vi ste lepo napravili razliku između informacija, između znanja i mudrosti. Čovek je danas obuzet ogromnom količinom informacija i postavlja se veoma suvislo pitanje: šta ja mogu da učinim sa svim tim informacijama i čemu te informacije služe ukoliko neću sve te informacije uspeti da sažmem u ono što se naziva znanje. Dakle, znanje samo po sebi se gradi po informacijama, ali informacije su samo onaj prvi stepen građenja znanja. Informacija koja se ne utopi u znanje je potpuno bezvredna. Međutim, i znanje samo po sebi, ukoliko se ne slije u mudrost, ono je besplodno. Da. Ali da ne bude ova naša priča potpuno orijentisana na internet, pošto i sam naslov, jel tako, vašeg predavanja kaže da li se bavimo našim spasenjem. Na koji način čovek treba da se bavi sopstvenim spasenjem? Ono što je najlepše i što je možda jedna poluskrivena tajna koju mnogi neće da otkriju u sebi, to je da je spasenje nešto što nam je zapravo već dato ili bolje rečeno ponuđeno. Vaskrsli Hristos je naše spasenje. Bogovaploćenje je dokaz Božije želje da se čovek spase. Jer čak i posle pada, Bog se nije okrenuo od čoveka. Prva Božija reakcija posle Adamovog pada je bilo da Bog krene u potragu za Adamom. I nemojmo zaboraviti koje je bilo prvo pitanje koje je Bog uputio palom čoveku. Adame, gde si? Drugim rečima, Bog je hteo da obnovi taj odnos, da uspostavi narušeni dijalog. I ko zna kako bi ljudska istorija izgledala, istorija spasenja, istorija sveta, da je Adam, naš praotac, imao smelosti i odvažnosti da posle onog prvog učinjenog greha kaže: Bože, oprosti, izvini. Boga nije grdio, Bog je samo pitao: Adame, gde si? Dakle, ovaploćenje, Bogovaploćenje, dolazak Gospoda Isusa Hrista, Božije reči u ovaj svet, jeste dokaz koliko je Bogu stalo do nas. I spasenje je ono čime je protkana istorija roda ljudskog. Svi predivni bogorodični praznici u svojim himnama, a gospodnji praznici isto tako, sadrže u sebi reč spasenje. Mnoge paskalne himne koje još uvek pevamo ovih dana i kojima odjekuju svi pravoslavni hramovi, sadrže u sebi reč spasenje. Dakle, spasenje je doneto Hristom, potvrđeno njegovim raspećem, njegovom smrću, a kulminacija svega toga jeste Hristovo vaskrsenje. Čovek treba da se trudi samo oko umnožavanja ljubavi, e da bi postao deo onoga što nam je već dato. Jer, pazite, spasenje nije juridički proces, kako bi to mudro rekao Pavle Evdokimov. Ne. Spasenje jeste naše uranjanje u Božiju ljubav i u ono što nam je ponuđeno. Da, vi ste, da kažem, malo izmenili onu čuvenu Dekartovu misao mislim, dakle, postojim, već da bi pravoslavni etos i ontologija trebalo da glasi volim, dakle, postojim. Apsolutno, amo ergo sum, jer ljubav zapravo dokazuje postojanje. Da, ali hteo sam da vas pitam, to je nešto što se često pominje, ali koliko zapravo znamo o tome šta je spasenje, na koji način se čovek spasava i od čega se zapravo spasava? Čovek se spasava pre svega od greha i od smrti. Samim tim ga Bog spasava, jer Bog je taj koji nas spasava, ne spasavamo mi sami sebe, od posledica greha i od smrti, od truležnosti, od prolaznosti.
Zapravo, spasavamo se od praznine i od praznih sadržaja. I mreža koju toliko puta pomenusmo u ovom današnjem razgovoru, koliko god može da bude ono u šta ćemo upasti i dozvoliti da budemo ulovljeni, može da bude i ono što ćemo sami imati u svojim rukama, ali pod uslovom da imamo dovoljno smelosti da poslušamo Hristov glas i njegov poziv, pa kao što je rekao apostolima, bacite mreže na dubinu, da spustimo svoje mreže. A spustiti svoje mreže danas ne znači ništa drugo nego postati svestan samoga sebe, svojih ograničenosti i koliko je zapravo bez Boga sve nemoguće. Da, ali mi smo ipak upali u neku drugu vrstu mreža, ono što ste malo pre rekli da smo svi ulovljeni. Imali ste dosta citata svetih otaca i jedno od tih je bila da je zapravo i jedna vrsta našeg spasenja da očistimo naše srce, zapravo nivo čistote našeg srca je i nivo kvaliteta našeg života. Na koji način bi trebalo da dođemo do te čistote? Čistota srca se najviše projavljuje u ljubavi prema bližnjem i u neosuđivanju bližnjeg. Nije uzalud prepodobni Isak Sirin rekao: kada vidiš tvoga bližnjeg da pada, pokri ga mantijom svoje ljubavi. Dakle, nemoj razglašavati. Ne radi se uopšte ni o kakvoj tajnosti, ne radi se o prikrivanju, nego se radi o nerazglašavanju. Jer čovek, razglašavajući slabosti svojih bližnjih, a nije li upravo to jedan veliki deo sadržaja društvenih mreža, ne doživljava li on jedno potencionalno skriveno zadovoljstvo, zluradost, rekao bi prepodobni Marko, ispovednik i podvižnik, koji je rekao: zluradost i zlopamćenje su najveći neprijatelji čovekovi. Čovek treba toga da se što pre oslobodi na što je moguće bolji način. A najbolji način da se toga oslobodimo jeste da prihvatamo Božiju ponuđenu ljubav onakvu kakva ona jeste, da prihvatimo da je zapravo Bog ljubav, da je Bog izvor ljubavi i da tu ljubav neprestano širimo. I ne da širimo zle namere, zle misli, neproverene reči, neproverene vesti. Koliko je samo života uništeno zahvaljujući rekla kazala. Koliko je ljudi uspelo da dođe do dna ovozemaljskog bitisanja zato što su im neistine upropastile, bukvalno tako upropastile život. Dakle, svako treba da bude gospodar svojih reči i ako već nešto treba da širimo, hajde onda da širimo ljubav i istinu, razumevanje i praštanje, a ne ono za što ni samo nismo sigurni da li je istina, da li je tačno, da li je provereno. Divno, dali ste mi šlagvort ipak da malo preciziramo taj problem, zato što često to u Agape govorimo da je ogovaranje, da je trač toliko odomaćen da ono što kažu jezici su nam odebljali od ogovaranja, a nismo ni svesti koliko to zapravo negativno utiče na nas, koliko je to zapravo jedan otrov koji nesvesno ubrizgavamo u naše biće. Odakle tolika potreba za ogovaranjem i kako da se lečimo od toga? Ukoliko čovek ne ume pravilno da koristi i usmerava govor, jedina druga mogućnost koja mu je preostalo jeste ogovaranje. Dakle, ako nećemo pravilno, dobro i pozitivno govoriti, onda ćemo ogovarati. A Sveti Jovan Lestvični kaže: ogovaranje je porod mržnje, najžešći otrov koji može da se zacari u čoveku. I onda kaže na jednom drugom mestu: ljudi koji ne vode računa o sadržaju svoga života i o svojim slabostima, nego se brinu o slabostima, manama drugih ljudi, oni su zapravo ti koji su ispunjeni osuđivanjem i mržnjom. Ili kako bi to prepodobni Serafim Sarovski lepo rekao, ljudi postaju zbirke tuđeg smetišta, tuđeg
narodski rečeno, đubreta. Drugim rečima, mi danas oko sebe imamo mnoštvo hodajućih kontejnera za đubre. Ljudi koji su ispunjeni negativnim sadržajem drugih ljudi. I kojima je to jedina preokupacija. Ko, gde, šta, s kim, kada, zašto. Umesto da se bave onim što je jedino na potrebu i na spasenje. Divno. Oče, ja bih ipak da završimo nečim lepim, nečim afirmativnim, nečim što budi plemenitost i dobrotu. Pa vas molim da ispričate eto šta se nedavno dogodilo u Americi, do kakvog jednog malog čuda. Govorili smo na početku već o potrebi ljudskoj za čudom, ali još više i pravilnije treba da bude čudo od vere koje se dešava. To se upravo manifestovalo u Americi. Da, hvala vam na tome, na tom podsticaju. Pre toga bi valjalo reći da je samo značenje reči čudo, jevrejske reči čudo, zapravo čudno je ono što je lepo. Čudo je lepota. I Bog nikada ne prestaje da nas okružuje čudima, zapravo lepotom, projavama svoje lepote i ne toliko dokazima koliko izrazima svoje nesebične ljubavi. Naime, poznato je u rodu srpskom i pravoslavnom da je pre nekoliko godina Arhijerejski sabor Srpske pravoslavne crkve pričislio liku svetih i svetog Mardarija Libertivilskog i sveamerikanskog prvog episkopa Srpske pravoslavne crkve na američkom tlu. Ove 2017. godine navršava se tačno 100 godina od kada je tada mladi jeromonah Mardarije prvi put došao iz Rusije u Ameriku. On je studirao u Rusiji i bio poslat, ne bi li organizovao misiju Ruske crkve, pa i među Srbima, ali pod okriljem Ruske crkve, u Americi. Inače, kao studenički monah, izuzetno bistar i okretan čovek, čovek koji je bio pre svega čovek vizije, koji je osjećao i znao šta je potrebno njegovom narodu na onim ogromnim američkim prostranstvima, postao je zaista jedan delotvorni misionar. I kao takav zaorao duboku brazdu i sve ono što mi danas imamo zapravo jesu u Americi, a što se crkve i duhovnog života tiče, izniklo je zapravo iz brazde koju je zaorao sveti vladika Mardarije. U pripremama pred sve pravoslavno obeležavanje svetog Mardarija, Libertivilskog i sveamerikanskog, a koje će se dogoditi, ako Gospod htedne, 14. 15. i 16. jula, odlučeno je i da se otvori njegov grob i da se izvade njegovi zemni ostaci, zapravo mošti. Jer sve su mošti. Svako od nas iza sebe ostavlja mošti. Kakve ćete mošti biti, zavisi od toga koliko smo se trudili i koliko smo prihvatili ponuđeno nam spasenje. U prošli petak, u ovim danima, kada još uvek, ne samo našim hramovima, nego želeli bismo da verujemo i da zaista vidimo da u svakom srcu odjekuju reči Hristos Voskrese, ne tek samo pozdrav, nego kao jedan delotvorni životni stav. Dakle, zagrljeni tim mnoštvom Hristos Voskrese i vajstenu Voskrese, otvoren je grob svetog Mardarija i Gospod nas je posetio još jednim čudom, jer su njegove mošti ostale netljene. Pokazale su se, projavile su se kao netljene. On je ostao netruležan. Lice, kosa, brada, zubi, ruke. Vladika Mardari je umro kao mlad čovek pre 86 godina. Nije imao ni punih 40 godina. Dugo je bolovao. Bio inače koščate građe i suvonjav, mršav čovek. I ono što je najupečatljivije jesu zapravo ti dugački prsti, te izdužene ruke, sasušene ruke, ali sa kožom. Znači, sve je ostalo onako kako bi nas Gospod i kroz to uverio
Bez balsamovanja. Bez balsamovanja, bez balsamovanja. Hvala vam što to pomenuste, jer to je, nažalost, neminovan proces kroz koji svi, pogotovo u poslednjih 50 godina, moraju prosto da prođu oni koji žive u Americi i žele da budu sahranjeni tamo ili se čak i transportuju na drugi deo sveta. Bez balsamovanja. Znači, Gospod i dan danas projavljuje silu svoje netruležnosti, dokazujući koliko je vaskrsenje činjenica koja nas okružuje i zaista divan je Bog u svetima svojim. Da, ali evo samo za kraj, koliko sam ja nešto čitao, nije nužna netruležnost za svetitelja da bi bio sveti. Ne, to nije. O tome i Dostojevski pisao, tako, u Braći Karamazovi, kada starac Zosima se čekalo da li će da se oseti ili ne. To uopšte nije presudni moment. To je samo jedna od mnogih projava svetosti, da Gospod eto i na taj način želi kroz jedno vidljivo prisustvo svetoga u našim životima, da nas uveri u to da je Bog pre svega Bog života, a ne Bog smrti, da je On gospodar smrti, ali da je pre svega Bog živih, jer živi ćete slaviti Gospode. I prisustvo tolikih netruležnih svetih i njihovih netruležnih mošti u današnjem svetu zapravo samo potvrđuju to pojačano prisustvo Božije ljubavi i koliko je Bogu stalo do našeg spasenja. Oče Miloše, hvala vam što ste bili gosti emisije Agape. Hvala i vama. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Prijatno veče. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.